Wow, što je ovo opasno? Opasno? A čekaj ovo da vidimo šta je ovo. Chevrolet, šta je ovo? Teoret. Šta ovo? Teoret. Ne vidim ja ništa. To ne damo. Teoret. Ko je ovo auto? Teoret. Brava. A ovo je ovde? Teoret. Bravo. A ovo je ovde? Šta piše ovde? To je Nissan. Nissan, bravo. Vidi Audi. Audi. Da, Audi. Dobro. Mama, tada. A gde si vidio Škodu? Ade. Vidio stvarno. A ove? To je Renault. Renault, bravo. Mami, ja Dagen. Volkswagen. Da, Dagen. A ovaj? To je Mercedes. Dobro. A šta smo rekli za ovaj auto? Kako se zove ovaj auto? Tera. Koverte. Kujete. Koverte. Korveta. Kujeta. Dobro. A šta smo rekli za ovaj auto? Kako se zove ovaj crveni auto sa konjićem? Nada. Ferrari. Ferrari. Tata, Ferrari. Ferrari. A reci mi, koji je najlepši auto na svetu? Autona. Najlepši auto na svetu. Koji je? Audi. Jaguar. Agua. Jaguar. Jaguar. A ovo? Toyota. Bravo. Toyota. Još jedna Toyota. Audi. A ovo? To je Mercedes. Bravo. To je BMW. Šta je to? To je BMW. BMW. To je BMW. Dobro. A ovo? To vidim. To je Mercedes. Kako? Mercedes. Dobro. To je vidim. To je Toyota. Šta je to? To je... Sa konjićem. Sede. Ferrari, srećo. Ferrari. Ferrari.